Pouke, u stvari, i sa klasiranjem kroz trebat sa Tadejom. I čuli smo dva apostoli, dva evanđelja. Evo baš ova dva poznata evanđelja koja će samo stalo na jelo svećenju. Prvo o Zakeju, o cariniku. Kako danas, tako i onda, carinici se smetrali za ljude među najgrešnijima. Zato što se nisu držali uputstava, nego su, što kaže, uzimali su sebi jedan deo od tih carina. Tako da su smatrali da su vrlo grešni. I sad, kaže, Zak je bio carinik i bio starešina, bio veoma bogat. Ali, kaže, bio mali rast. Simbolično, bio slab u molitvi. I onda, kaže, tu je trebao Gospod da prođe, onda sam popao na drvo, da ga vidi. U stvari, on je počeo da se moli. I njegovu molitvu je Gospod čuo. I zato mu je rekao, znači, Zakiju je treba da bude u domu tvoju. I on je sišao i primio ga. I naravno, fariseji i ovi ostali koji su uvek tu da dižu galamu i da kukaju, bukaju, kao što i danas. Uvijek imate ljude koji će biti pozitivni i vidjet će pozitivno nešto u nekom događanju, a drugi će vidjeti negativno i onda će ono početi da negoduju, da pričaju i da ovako i da ovako. I onda kažu šta će on sad sa carinicima i grešcima, zašto učitelj vaš jede i pije? Međutim, Zakaj je stao pred njih i rekao, Gospode, evo pola imanja dajem siromasima, ako nekak nekog ošteti, vraćam četvorostru. Znači, oni se spremaju da preda sve svoje imanje i da krene za Gospoda. Znači, duša se očistila uz molitvu i tako što je spoznala Gospoda. I onda Gospod kaže, danas spasenje dođe na ovaj dom, jer ovaj sin Avramov. Jer Jevreji su mislili da su samo zato što su sina Avramov, da su spašeni. Kao što mnogi misle da smo Srbi, pravoslavci, da smo odmah spašeni itd. A ovamo što kaže, kada je napravio otac Branislav onaj upitnik, kaže, koja ste vera? Kaže, pravoslav. Jel ideš u crkvu? Kaže, ne idem. Jesi ispovedaš? Ne ispovedaš. Da se pričešćiš, ne pričešćiš. Jel postiš? Ne postiš. Ponekad. Na veliki petak. Znači, da sva odgovore daju ne i na kraju opet pita, pa koje ste vere? Pa kaže, misliš da to tako treba da izgleda? Sve ne i ponekad možda malo da. Mnogo se varamo, što kaže. Zato što nismo se okrenuli onim prvim zapovestima i ovo što nas Gospod uči. Treba da budemo mudre devojke, znači, da iskoristimo život, da zadobijemo blagodat Duha Svetoga. To je naš osnovni zadatak, to je ovo drugo evanđelje. Jer ako sve vreme se, što kaže, sekiramo, nerviramo, pred oči nam je stalo taj materijalni svet i materijalni život i šta će biti, kako će biti, kako će biti plate, da li će biti rata, da li će biti korone, mi nemamo vremena od ovo što da mislimo o svom spasenju. I kad nešto radimo, radimo da bi nam neko uzvratio, što kaže, dobro, to je zemaljska trgovina. Ali kad damo nekome koje ne može da nam vrati, kad pomognemo stvarno nekome sirotom, onda će Gospod da nam vrati. I to valutom koja nema, inflaciju, a to je blagodat Duha Svetoga. Znači, blagodat se zadobija molitvom, ne svega. Molitva nam je svuda pristupača, nije samo u crkvi. Možemo se molimo i kući, i na autobuskoj stanici, i u autobusu, i kad putujemo, i dok nešto čekamo, i tako dalje, i tako dalje. Ali, bez crkvene molitve ne možemo se spašavati. Nema to, ja odem kad ja osetim, i tako dalje.
A ti po našim kanonima, kad trikut ne dođete u crkvu nedeljama, možete da dođete, vi ste izbačeni iz crkve. Sami ste sebe izbacili, niste više član crkve. Ako neće postite sredu i petak i neki od četiri velike posta, vi ste sebe izbacili iz crkve. Takvi su naši kanoni. Iako mi to ne primenjujemo danas. Zato što bi ostalo manje od 1% pravoslavlja. I onda kažemo, mi smo veliki pravoslavci, oni su ovakvi, oni onako. Da imamo prava ništa, ni o kome da mi svako treba sebe da popravimo. Ako hoćemo da život prođe dok se čovjek okrene, a mi sve planiramo, hoćemo još ovo, pa još ono, pa još ono, pa još ono, onda samo jedan dan naiđe smrti i nismo završeni. I ako nismo odradili to što smo trebali, ćemo kao lude devojke. Znači, lude devojke nemaju svetlost u svojim lampama, odnosno njihove duše nisu svetlile blagodaću Duha Svetoga. Zato što su cijelo život pročitale na trage frage, ja tebi ti meni, na duševnost. Duševnost je nešto drugo od duhovnosti. Duševnost su naše osjećanje, a osjećanje nas varaju. Či ovaj teški materializam i duševnost, to ne vodi ka spasenju. Niti naša volja vodi ka spasenju. Či mi nismo naučili jednostavno da se predamo Bogu. Mi nismo naučili da predamo svoje brige Gospodu. Zašto? Zašto smo gordi? Hoćemo mi sve da rešimo. Sami da rešimo. Zato stalno padamo u problem. Stalno hoćemo budemo kako po našoj volji, a naša volja nas vodi pravo u pakao. Kako znamo da živimo prema Božje volje? Koji nam je znak da idemo u tem Božje volje? A kad nas ništa ne može ni iznenaditi, ni naljutiti, ni uplašiti. Onda smo nekako krenuli tim putem. Znači da počinjemo da osjećamo i da prihvatamo Božju volju. Sve što se dešava, sve Gospod iznad svega. Ne može đavo sam po svojoj, znači da pravi pakosti nekome. Može da Gospod pusti, a zašto ga Gospod pušta? Pa po našim gresima. O smrti odlučuje isključivo samo Gospod. Ne može ni vračara, ni vračara, ni ovaj, ni onaj. Samo Gospod odlučuje kad će duša da izađe iz tela. Jer on zna kad je duša najbliža, Carstvo nebesko mi tada i dopušta. Znači, iznad svega, iznad svakog događaja, događajčića i male sitnice, stoji Gospod. A mi se stalno bunimo, što je to tako, što je ovako, i krije nam je žika i mita. Nije, nego mi smo. Mi smo stalno krije, jer se mi bunimo protiv Boga. Non stop smo buntavnici protiv Boga. A treba da naučimo da budemo mudri veliki. I da skupljamo. Kako skupljamo? Pa si. Ako ti neko čini zlo, učini mu neko dobro delo. Postideće će se duša njega. Preobratit će se taj čovjek. A nemoj da mu želiš odmah zlo i odmah što da ga kuneš i ovo je. Jer onda to je to što đavo i hoće. Jedno ga ubode viljuškom, ovaj ubode drugog, a ovaj ako skoči i počne da se svađa, onda đavo leži. Znači i smeje se, jer on to i hoće. Da se svi stalno svađaju, da su svi stalno razbijeni, da nijedna porodica ne ostane, da se svi razvedu, da se nove porodice ni ne prave. Ovako slušamo đavo. A čim se jedan od dvoje smiri, đavo pobegne. Od čega beži đavo? Od smirenja. Kad je Sveti Silovan, što kaže, delio tamo neka jaja radnicima, pa jedan nije imao da daje isti broj kao i drugima. I ovaj se naljutio i rekao, ti si pas. Nisi čovjek, nego pas. A on kaže, molim te da me uvek tako zoveš. I ovaj pao, napravio tri metane i zaplakao se. Smirenje pobeđe. Odmah đavo onda odstupi. Rani se njegova duša. Znači, to je to što, zašto je Gospod došao u telo. I zašto se obukao u telo, što kaže, da zamrači svoju svetlost, jer mi ne bi mogli gledati u njega. Mojsije je kad je samo razgovarao, kad je dobio one tablice, on je posle svetla 40 dana. A nisu mogli da gledaju, pa je mogao da pokriva lice.
Gospod je došao da nam kaže, ne samo reči spasenja, nam pokaže kako to u praksi treba da se radi. Jedina istina, put i život, to je Gospod i to je naše sveto pismo. Sve ostalo su trici pučine. Možda bude nešto tako, a može da ne bude. Vidite kako se menja. Medicina, nauka, sve se menja za 20 godina, ono što smo znali, ništa ne valja, sad nešto drugo je i tako dalje. A istina je ono što je uvek isto. Istina se ne menja. Znači, to nam je dato u svetom pismu. E zato to treba da nam bude, što kaže, najvažnija literatura, sveto pismo, psalmi, i da ove stvari naučimo i da se tu sad probudimo. Da tražimo od Gospoda, ne tražimo od trice i kućinja, neka rešenja, materijalne i tako dalje. Što smo uglavnom svi oko toga, što kaže, se sekiramo i nerviramo. Mi time omalovažavamo Gospoda. Nije Gospod naš pomoćni zidarski radnik, pa da mu mi govorimo šta nam treba i šta treba da uradimo. On bolje to zna od nas. Neće nam dati ono što nije dobro za nas. Ali da tražimo ono što je zaista veliko i da onda na taj način da ga poštujemo kao Boga, da tražimo da nam da veru i molitvu svetih. Da mi osetimo to, što kaže, u duhu i duši. I da zavolimo to više od svega ostalo. Onda nema nikakvih posle problema. Onda ne može da nam đavo maše sa svojim zamkama i sa svojim materijalnim problemima non stop od jutra do sutra. To je taj put na koji smo pozvani kao pravoslavni hrišćani. Znači, đavo se trudi da nam oduzme svako vreme, da nam uzme mir, da stalno budemo uplašeni, da stalno budemo u strahovima, da stalno smo u nekim turbulencijama i da onda naša molitva takva nigde ne ide. Ako se smirimo, ako počnemo da se trudimo ovako, ako tražimo prave stvari od Gospoda, Gospod će nam dati, kako kaže starac Tadej u jučerašnjoj besedi, kaže, ištite dok ne dobiju, nemojte da budete, da kažemo, nestrpljivi. Ako ne dobijemo iz dva, iz tri puta, iz pet puta, tražite i dalje. Tražite dok ne dobijete, dok ne osjetite istinski u vašim srcima i dušama, što kaže, lepotu blagodati Duha Svetog. E onda je to taj biser koji je našao čovjek i koji je sve što imao prodao i kupio zrno bisera. Kad smo sa Gospodom, kad smo u blagodati, mi smo stalno u radosti. Zato da se Gospod istorio, da živimo u radosti. I sada i uvek i uvek i uvek. A kad smo ovako, što kaže, rasejani, stalno u brigama, mi smo stalno u paklu i sada i bit ćemo ostao opet isto. Znači, vreme da se probudimo i da krenemo pravim putem.